jedan dan. Ma šta? Teža kao gvožđe u svemu. Ma šta pričaš ti? What the fuck? Još te ima, još si tu. Ma moja, si okej? Šta melješ ti? Ja borim se, ne želim da se mijenjam. Teško je, sad kad tebe nema. Aj ne seri. Opet sam, sasvim sam, robom otrovan. Ti nisi okej, neko ti je provalio u Facebook. Ha ha ha, zezam se, ovo je bio Lyrix prank, pala si na foru. Ajma, jebi se.